Balet Kopelija jeste u okviru programa Prestonice kulture Srbije i sa ovim baletom odajemo počast našoj velikoj Užičanki Ljubinki Dobrijević, ali ostaće i upamćen po svom humanitarnom karakteru i zato hvala i Narodnom pozorištu Užice i Narodnom pozorištu Beograd, što su prepoznali koliko će sve ovo značiti za našu dragu sugrađanku Jelenu i verujem da će ona uz podršku svoje porodice i uz podršku svih nas izaći kao pobednica iz ove bitke. Želim da pozovem sve Užičane, posetioce i turiste da isprate sve aktivnosti i sve događaje u okviru programa Prestonice kulture Srbije. Inače, program ceo je dostupan na sajtu Era kulture, kao i u našim kulturnim i ostalim institucijama u gradu, a ja ću sada izdvojiti samo neke od njih. Na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Užicu biće izvedena još nekoliko puta predstava najnovija Užičkog ansambla Putujuće pozorište Šopalović. Na toj istoj sceni, velikoj sceni Narodnog pozorišta u Užicu, 22. aprila gostovaće i Kabare, čestim da vam kažem, i ulaznice za taj Kabare svim zainteresovanim Užičankama i Užičanima će biti besplatno. Takođe, deo Međunarodnog književnog festivala Na pola puta odvijeće se u Narodnom pozorištu. U Gradskom kulturnom centru biće održan Međunarodni festival stripa i gostovaće hor, odnosno hor Glas će imati svoj koncert. Mislili smo i na najmlađe, tako da ćemo u saradnji sa ambasadom Kanade u Narodnoj biblioteci izvesti jedan veoma zanimljiv program i pored svih onih naših prepoznatljivih i tradicionalnih manifestacija, tu su i neki novi sadržaji i svi ti sadržaji, slobodno mogu da kažem, da su prilagođeni svim generacijama i uzrastima i zato pozivam sve Užičane da uživaju u ovom mesecu aprilu, u mesecu kulture i u svim narednim mesecima u godini Ere kulture.